sa celom situacijom smo veoma upoznati. Znači, obilazili smo više puta i kada je trebalo da se to radi pre same izgradnje tog puta i tokom izgradnje i kada su padale kiše i kada su bile poplave i posle poplava i kada je voda bila na putu i po 5-6 dana, 7 i uvek smo u toku sa tim kakva je situacija tamo. Tamo nije dovoljno samo otići i biti prisutan. Dakle, tamo treba u selu Blato, na ulazu, treba da se preduzmu konkretne mere kako bi se sprovela ta voda i išla prema Kostovskoj reci. Na to smo ukazivali i pre nekoliko godina, pre par godina kada je se krenulo sa tim, ukazivali smo tokom same izgradnje da treba da se obezbedi prolaz vode ka Kosovskoj reci i nakon toga smo već više puta kod investitora govorili da ovo tako ne može da bude. Znači, mora da se nađe tehničko rešenje kroz projekat koji bi bio sveobuhvatan da bi obezbedio ne samo asfaltiranje puta, jer očigledno da su investitori radili na tome da put bude asfaltiran, ali to nikad nije dovoljno. To jeste nužno, ali ne i dovoljno. Dovoljno je ako se obezbedi da na putu nema vode. Znači, to državni put, investitor, risu, koridori, putevi Srbije, neću sad da zalazim u to ko je koliko nadležan, ali sigurno da gradska uprava nije nadležan, niti sme da se meša u to. Moramo da shvatimo neke stvari. Grad Pirot nema nadležnosti da se da bilo kakve radove izvodi na putu i pored puta, jer je taj deo, taj pojas u nadležnosti Puteva Srbije, odnosno investitora koridora AD ili koridori Srbije. Tako da, apelujemo sada, mislim, apelujemo da zaista izađu na teren i da snime situaciju i da po hitnom postupku nađu rešenje kroz projekat kako na koji način vodu sa puta i sa tih kanala koji postoje, a nisu uređeni na najbolji mogući način, da se ta voda odvede tamo gde je i mesto. Da, ali pretpostavljam da kao grad Pirot i negde mesna zajednica kao posrednik između meštana tog sela i gradske uprave grada Pirota, možete nekako da pomognete ljudima da dođu do tih državnih instanci, odnosno državnih institucija kojima i treba da se obrate? Dovoljno je reći da se obrate Ministarstvu za građevinu, infrastrukturu i saobraćaj, da se obrate koridorima i da se obrate Putevima Srbije. Da se oni obrate. Mi smo se već obraćali. Znači, to je način kako bi to trebalo da ide. I mi ih upućujemo na te iste adrese. Naše nadležnosti su te, upravo one koje sam rekao, da skrenemo pažnju, da upozorimo, da i mi budemo spona između građana koji su rekli svoje mišljenje još tada, pre godinu ili dve, i da prenesemo mišljenje građana, a i mi sami da procenimo situaciju kako bi trebalo da bude. Dakle, mišljenje građana i procena od strane gradske uprave grada Pirota, štaba za vanredne situacije, jeste slična ili, da kažem, podudara se. Da treba naći rešenje kako vodu odvesti i ne dozvoliti da bude na putu, kako bi se pod jedan ne sprečavao saobraćaj na državnom putu ili ugrožavala bezbednost na tom putu i onemogućilo plavljenje nekoliko domaćinstava koji su na toj deonici puta pored, znači iznad i ispod puta. Stvari su nam vrlo jasne, izuzetno dobro imamo uvid u situaciju, možda neki misle da mi ne znamo, znamo vrlo dobro i vrlo često apelujemo tamo gde treba, a naveo sam ove institucije gde treba.